Na listi Financial Timesa Evropski gradovi i regioni budućnosti za 2024. godinu srpski gradovi našli su se na veoma visokim pozicijama. Šta to znači za našu ekonomiju i uopšte za ljude u Srbiji? Kako je Leskovac postao najprivlačniji mali grad za investitori koji su još srpski gradovi visoko rangirani na prestižnoj listi? O tome ovog jutra razgovaram sa profesorom doktorom Nebojšom Savićem, redovnim profesorom Fakulteta za ekonomiju, finansije i administraciju. Profesore, dobro jutro i hvala mnogo što ste... Dobro jutro ili dobar dan. Pa dobro, da, jeste i dobro jutro i dobar dan. Ja su uvijek našali, mi kad smo ustali i počeli program, možemo kažemo i dobro večer uskoro, ali šalu na stranu, emisija nam je jutro i onda uvijek zato kažemo dobro jutro. Hvala vam što ste danas tu i eto, jeste se iznenadili uopšte što su se naši gradovi našli na ovoj listi ili možemo da kažemo da i nije neko iznenađenje veliko? S jedne strane jeste i treba da lociramo tačno šta je to što je, da kažem, uporište toga da se mi tu nalazimo. U svetu se rade mnoge analize, mnoga rangiranja, konkurentnost, talenti i tako dalje. Ovo je jedna od analiza koju radi jedan od najprestižnijih svetskih časopisa, novine, u stvari Financial Timesa, u okviru koga postoji jedan segment koji se zove FDI. I on se upravo zove FDI zbog toga što veliki naglasak stavlja na nešto drugo, a to je opet FDI, strane direktne investicije, na engleskom, Foreign Direct Investments. Znači, oni posmatraju pre svega u ovoj publikaciji koliko je atraktivna neka lokacija iz ugla ulaganja stranih direktnih investicija. I sada možemo da kažemo ovako, da oni to rade po nekoliko kriterijuma, locirajući gradove u tri grupe. Jedno su veliki gradovi, mikrogradovi i mali gradovi. Evo da pogledamo tačno, dakle, u kategoriji mikrogradova Leskovac je zauzeo prvo mesto, ali po kom kriterijumu, opet to da znamo, cost effectiveness, to kako bi ga preveli, pa da kažem uslovno, odnos između troškova života i onoga što može da se tu na bazi uslova poslovanja koje postoje ostvare. I ovo je zaista prestižno. Leskovac je, odmah da se podsjetimo, Leskovac ima jako veliku tradiciju. Ako je u Britaniji nosilac tekstilne industrije još u ono doba industrijske revolucije bio Manchester, u Srbiji je to bio Leskovac, nosilac razvoja tekstilne industrije nekad. Naravno, Leskovac je umeđu vremenu uspeo da napravi ozbiljne unapređenja i on se danas nalazi, evo, prema tom kriterijumu najprestižnija međunarodne finansijske novine u svetu, jel, uz Wall Street Journal, nalazi se na prvom mestu. Ali, treba reći još nešto, da se na trećem, četvrtom i petom mestu nalaze Šimanovci, Zrenjanin i Subotica. I sad dolazimo do jedne vrlo važne stvari. Razvoj infrastrukture, razvoj koridora 10, i činjenica se Leskovac nalazi na toj trajektoriji koridora 10 i razvoj infrastrukture omogućuje Leskovcu ovako visok plasman. A je na neki način mi nismo ni svesni koliko je sve to u stvari povezano jedno sa drugim. Infrastruktura, recimo i razvitak Leskovca u posljednje vreme, Leskovac mnogo razvio i ne samo Leskovac, nego i ostala mesta. Tako je, tako je, tako je. I to je jako važno povezati i razumeti. To ne može u prvoj i drugoj godini realizacije takvog programa da da rezultat, ali za nekoliko godina, evo. I sad imamo situaciju da u grupi mikrogradova u Evropi po kriterijumu cost effectiveness, znači koliko je atraktivno ulagati. Da, i efikasnosti troškova. I troškova i svega. Mi imamo među pet gradova četiri naša grada. To je dobra informacija i dobra veza onoga ko je potencijalni strani direktni investitor, što je za nas jako važno, a pogotovo ako se radi o jugu Srbije. Jel su slični kriterijumi uticali da, evo, pomenuli ste i Šimanovce i Suboticu i Zrenjanin, jel su slični kriterijumi uticali i na to da i oni budu uvršteni? Šimanovci opet imaju drugu prednost. Oni su na granici sa Hrvatskom i tu je veliki promet, transfer roba, tranzit i tako dalje. Drugo, imaju određene industrijske kapacitete. Šta je sad isto tako jako važno? U kategoriji malih gradova Kragujevac se nalazi na osmom mestu isto po tom kriterijumu. Znači, ovo su bili mikrogradovi Leskovac, ovde su mali gradovi, a u okviru velikih gradova Beograd je rangiran na tri liste. Znači, na sedmom mestu se nalazi po
ljudskim kapacitetima i lifestyle, ono što mi volimo da kažemo, kako se živi u Beogradu i zašto je Beograd zaista postao regionalni centar zabave i ovaj, tog nekog stila. Na osmom mestu Beograd se nalazi po, da kažemo, otvorenosti za biznis. Na osmom mestu u Evropi i na devetom mestu se nalazi po ovom cost effectiveness, odnosno tim uslovima. Ali da kažemo sad kad govorimo o Beogradu, ovde su konkurenti Manchester, Frankfurt i tako dalje. To je ozbiljna konkurencija. Ozbiljna konkurencija. Ali nekako uspevamo u svemu tome da... Uspevamo, evo, držimo neko sedmo, osmo mesto kao Beograd i to je jako dobro. I sad šta možemo da vidimo? Ti lokaliteti unutar zemlje su na različitim mestima. Jel tako? Imamo Kragujevac, pa tamo imamo Leskovac, pa imamo Beograd, pa imamo gore Suboticu, Zrenjanin, što ukazuje da se na neki način može prepoznati i ta regionalna dimenzija. Jer obično se kaže Beograd je centar svega, pa se sve vrti oko centra, pa onda Novi Sad i možda Niš i Kragujevac i sve se tu odvija. Mi vidimo da ovde imamo jednu disperziju što je iz ugla regionalnog razvoja Srbije jako dobro. Jako dobro, da, iz ugla regionalnog razvoja, ali da li možda i naš položaj geografski takođe pomaže upravo svemu da. Ovome. Ne računajući samo region i Evropa, dobra nam je pozicija i kada je u pitanju, da kažem, da gledamo globalno sad, istok, zapad, mi smo tu između, na neki način da. Smo i tranzitna zemlja, je li tako? E sad, to je i prednost i mana u ovo vreme globalnih podela, možda bude i mana je možda bude prednost. Odnosno, mi pokušavamo sada u stvari da spojimo. Imamo tu disperziju između različitih segmenta u svetu. Kad govorimo o stranim direktnim investicijama, mi imamo najviše stranih direktnih investicija iz Evropske unije. Ali, istovremeno, poslednjih godina smo izvršili i disperziju toga, tako da imamo dosta stranih direktnih investicija sada iz Azije, iz Kine, iz Japana, sad iz Koreje i tako dalje. Tako da je dobro, dobro je ako uspemo tu poziciju da smo između kako god posmatrali i geopolitički i ekonomski, između dva sveta da iskoristimo što god možemo i sa jedne i sa druge strane. Da kažemo naš potencijal. Naš potencijal. Da. Ovo sve šta znači za našu zemlju? Pre svega u privlačenju investicija, to ste na neki način već pomenuli, ali isto tako, imajući to sve u vidu, kad razradimo tu priču, šta to znači za sve ljude u zemlji? Evo šta je ovde jako bitno. Pošto se ova publikacija bavi pre svega stranim direktnim investicijama, pa rekli smo zove se FDI, a u stvari su strane direktne investicije, suština je u tome da mi moramo zbog karaktera naše privrede da nastavimo ozbiljno na održavanju, odnosno povećanju stranih direktnih investicija. Ovo što su ova mesta u Srbiji i širom Srbije razvrstana, tako kako su razvrstana, klasifikovana, to je jako dobar signal stranim direktnim investitorima. A to je jako važno da bismo nastavili sa intenzivnim privlačenjem stranih direktnih investicija. I sad ide onaj sledeći korak. S obzirom na sve ovo, a i činjenicu da u samoj publikaciji postoji jedan veoma promotivan sadržaj o tome šta je jako važno sada u Srbiji, to je da nove strane direktne investicije koje dolaze donose, kako mi to ekonomisti kažemo, dosta novostvorene vrednosti. Drugim rečima, da to budu tehnološki što naprednije investicije. Kao što je, na primjer, Continental ulagao pored Novog Sada i u Subotici i u dve velike fabrike, gde smo mi praktično lideri u proizvodnji onih elektronskih tabli, sada u automobilima, ovih modernih, najsavremenijih. Malo se zna, u sve najmodernije automobile u svetu ugrađuje se taj deo koji se proizvodi u Srbiji. U Srbiji. Tako je. Znači, to je made in Srbija na tom. To je jako važno. Znači, da te strane direktne investicije koje sada dolaze ne budu ono što je bilo nekada, jel tako, prodaja jeftine radne snage. Mi sad počinjemo da prodajemo u stvari znanje, prodajemo mlade naše talente koji proizvode na bazi razvoja IT-a i komunikacijonih tehnologija i modernih stvari, nove proizvode koji sebi sadrže dosta dodate vrednosti, što znači dosta profita, što znači dosta zarade. I to je odgovor na ovo pitanje. Šta će to značiti za nas? Znači
potencijalno povećanje standarda, veće plate i omogućavanje ovim našim mladim klincima, kad kažem klincima pozitivno govorim, koji se obrazuju tim modernim industrijama, koji se obrazuju za moderne industrije, da mogu i da se zaposle na tim mestima. E sada, svi znamo, svi se bore da privuku investicije, svaki grad, svako mesto. Ozbiljna konkurencija u svetu, ozbiljna. Šta je ono, koji su neki uslovi na šta investitori obraćaju pažnju, koje kriterijume, šta je njima bitno kada se odluče, aha, evo sad ću ja da investiram, budem u toj i toj zemlji? Jedan element je radna snaga i kvalitet radne snage, odnosno znanja koje naši mladi talenti nose sa sobom izlazeći iz našeg sistema obrazovanja. I taj sistem jesmo to dobri? Dobri, ali to treba da se popravi. Može da bude još mnogo bolje da bi mogli da podižemo tu lestvicu. Što još kvalitetnije proizvode da to možemo... To je opet povezano. Što kvalitetni proizvod, više ljudi će više htjeti će da investiraju. A onda što su oni bolje, opet će moći da se ide na još viši nivo proizvoda. To je jedna stvar. Druga stvar je razvoj infrastrukture. Razvoj infrastrukture je jako važan jer povezuje. Znači, ako ćete nešto pravite u Leskovcu, onda mora postoji dobra infrastruktura. Važi za sve. Znači, druga važna stvar je infrastruktura. Treća važna stvar je zdravstvo. Zdrava nacija malo boluje i može više da doprinese. Zato je zdravstvo uopšte važno. Podiže kvalitet života u svim dimenzijama. Sledeća stvar koja je jako važna, to je ovo što smo imali sada sa razvojem biotehnologije i bioekonomije. To je vrh svetskih tehnologija. To je najveća novostvorena vrednost. Da taj klaster razvijemo sada u Srbiji, on će biti delom, ako sam dobro razumeo, u Beogradu, ali će se ticati i drugih delova Srbije. Ali toga nekako ljudi nisu ni dovoljno svesni. Možda zato što nisu dovoljno upoznati sa tim. Tako je, to je budućnost. To je bukvalno budućnost. I Srbije, zahvaljujući razviju biotehnologija, danas u vrhu među 15 zemalja u tom projektu, mislim, sve treba učiniti da tu održimo taj korak i da napredujemo. A imamo potencijale, imamo i znanja neka i mora se stiču nova znanja, mora se radi na tome i to je. Znači, rekli smo, obrazovanje, zdravstvo, infrastruktura, a onako vrh vrhova je taj biotehnologije. I eto, pomenuli ste infrastrukturu, prosto razmišljam dok razgovaramo o tome da su nama gradovi relativno blizu. Da ako i neko investira u Leskovac, on je vrlo blizu i Beogradu koji je... Tako je, kad je dobra infrastruktura. Jeste, kad je dobra infrastruktura, upravo to... Putevi i železnica. I železnica isto. Dakle, to je baš veoma bitan kriterijum i da li zbog toga, a sada relativno brzo stižemo i iz Leskovac, Užice do Beograda, Niš, Beograd, Novi Sad, Beograd i tako dalje, i tako dalje. I još jedna stvar da ne zaboravimo. Ovdje smo govorili o ovim vrhunskim stvarima. Ali onaj ko ne može ovo da isprati, može da isprati jedan drugi deo. To je banjski turizam, na primjer. I te stvari utiču na ovo. Opet infrastruktura je potrebna. Pogledajmo kako je Slovenija razvijela banje. Srbija ima bolje potencijale. Još nema dovoljno dobro to razvijeno, ali ima dobre potencijale. Banjski turizam je veliki izvor prihoda, deviznih prihoda. Hrvatska, pored nas, ostvaruje godišnje na turizmu 10 milijardi. Mi ne možemo, nemamo more, ne možemo da pravimo 10 milijardi, ali možemo banje da koristimo. Veliki potencijal, nisu velike investicije, ali opet je za to potreban put. Opet infrastruktura i ne samo ova fizička infrastruktura, kako kažemo, internet, putevi, to, nego i internet. Znači danas, ako sediš u banji, da možeš da imaš dobru vezu, dobar internet i za poslovanje dobar internet i skijaški turizam. Sve su to jako dobri potencijali koji mogu da se razvijaju ne samo u ovim glavnim mestima kao što su Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Niš, nego govorim prosto iz ugla tog regionalnog razvoja. Kako možemo da disperziramo sve te efekte i da svi osete dobrobit toga. Pre svega ovi centri, naravno, jer uvek je, zato se ide u grad, u centru se bolje živi, ali da možemo da obezbedimo i ovu regionalnu komponentu našeg razvoja. Profesore, hvala mnogo što ste danas bili naš gost i razgovarali na veoma zanimljivu temu.